Dobrodošli u novi vlog, nije velika. 37.3. Ah, istina, moment istine. Znači, moram samo da kažem da me baš mi nije dobro. Baš me lomi, onako, odspavala sam danas i celo telo me lomi, mada sam čistila danas i bila u teretanu. Ali, kažem, baš mi je nekako loše. Tako da ja se stvarno nadam da nije ovo. Sad ćemo da vidimo moment istine. Kako držim, tako držim nogama. Držim, uglavnom da bih vam pokazala. Šta će se desiti? Ne znam. Solnoške tiše. Ovo nam nije potrebno. Ovo već se znam kako se radi. Uglavnom, ovo ide u nos. Da, djeca su tamo sa četvorom. I sada ćemo raditi, mada ne znam gdje mi ono trebalo ovo tečnost. Tako da ovu tečnost stavljamo ovdje. Ovo ide u nos. Stavljamo unutra i onda ovdje kapljamo. I kao tec na trudnoću, samo što je na COVID. Tako da, let's see šta se dešava. Laknulo mi je iskreno negativno. Jej! Tako da, samo sam pregurnila na temperaturu, ali nije COVID. Ljudi, nisam se snimala. Evo nas, izašli smo, bili smo na doručak, idemo sad u neku hranu, nešto, idemo kući. Vidjeli ste da mi juče nije bilo dobro, a sad mužu malo nije dobro, tako da to je to. Idemo, on će sjeći u auto, ja idem u hranu. Tako lako, znači što ne možda. Da, baš je tako spremno. Ljudi, dobro jutro. Ko šta radi, ja pokušavam da ušijem prvi put u životu dugme. Wish me luck. Da. Ljudi, došli smo da uzmemo auto, Sofija je zaspala, tako da divno. Pantalone su mi tako štrokove bunde, gledajte što se, mislim štrokove, nisu štrokove, nego se dlake bunde lepe i onda su katastrofa, tako da note to myself, nemoj tako da nosiš više nove patikice, by the way. Tako da, eto, čekamo, imam piercing, ljudi. Inače, peremo po drugi put. Zašto? Zato što je posle mjesec i po dana, ili koliko već stalo, tako stoji tu, toliko prašine ima tamo, tako da to nije normalno. Inače, oko piercinga, to je whole different story, moram da vam ispričam, da bi ne vidite gospodicu koja spava. Uglavnom, čekim kameru. Znači, ulazimo mi, idem da bušim piercing, da bušim rupu, da bušim pupak, nebitno, za minđušu. Ulazim, ležem, muž ulazi sa Sofijom za mnom, ja kažem da me držite za ruku, boleće. I sad pokazujem. I onako lezi, ja legnem. I onako čekam ono što da vidim. Ja kažem, jao, nemoj, jel će da boli, šta, kako? Ona kao, ne, samo da vidim. Kaže, pa ti imaš rupu. Ja u šoku, rekao, kako imam rupu, prošlo je 10 ili 11 godina. Ona kaže, imaš rupa, evo pogledaj, ja gledam, meni iglica onako stoje, rekao, ne mogu da verim, ja sam svo ovo vreme imala rupu za minđušu, za piercing i nisam je stavljala, znači debil, ali nisam mislila da neće zarasti, mislim, ja sam je nosila ranije 2,5 godine, pa nisam nosila, ne, da, 2,5 godine, pa nisam nosila jedno polu, ne, godinu dana, pa sam još pola godine, ja još godinu dana sam nosila, ali nisam mislila da ona nije zarasla, tako da uzela, stavila mi u minđušu, rekla je sve jedno tipa hlorodeksiginom obrabatove ranu kao i to je to, ali kao top, nisam morala odmah medicinku, nego sam stavila jednu malo onako viseću, pokazat ću vam kasnije, ali sam bukvalno u šoku. Da. Kada
Pričam o dlakama, ne pantalonama, mislim na ovo. Znači, od bunde čiste pantalone i evo, tako da nemojte da se zeznete. Pijemo sok sa benzinskih stanica, promenili auto, idemo sad da napupamo gume. Sofija još uvek spava, tako da to je to. Ljudi, došli smo po lava. Idemo. Muž moj ludi, jer sam polugola, tipa za njegove oči. Treba sve da budu divni. Uj, smotrite, stojite, ja ih ne vidim. E pa, dragi moji, evo nas, došli smo na večeru. Ja sam u patikama, petak je večer, sedam u večer. Možda će večeras nekada se opeče. Uglavnom, ovde smo, sam je priroda kamera, ali jebe ga. Ali jebe ga. E pa, prebacili smo se u privatni deo, zato što dole imamo susede koji sproše glasnije. I morala sam ja da uzmem slatko. Da. Tako da dolete svi. Devojke, koja je na dijeti. Ne. Premestili smo se zato što su dole stvarno dede. Dragi moji, previše glasni susedi su bili tu, ali dobro smo smirili decu tako da u redu, zato što smo bili dole pa smo ostavili sve da mogu oni da se igraju, Sofija. Da mogu oni da se igraju i ovde je eho jak, i znači vrištanje, još su izvukli neki koferčić, neki dečji igračku na pločici, jer ono i vrištanje. Dobro, znači, ja kažem kad se moji tako igraju, mislim ne igraju se tako da ih smirujemo uvek. Ok, kad neko plače deca, zato što ne može da zaspi ako je malo ili ovo ili ono, to je ok, ali kad je ovo. Vrištenje, evo sad ću se, hoće da se iđu dole. Uglavnom, evo sad krećemo, već je 9:30, ne znam ni ja. Idemo home i to bi bilo to, svi su bili bolesni, ove nedelje svi su bili kući, tako da sam prevodila. Ja sad ovo stavljamo na pupak. To je na onaj deo gdje smo stavili miđuš, na staru ranu da kažemo, i tako se dva puta dnevno ovim rastvorom peremo, ispiremo ranu posle tuširanja. Dobro jutro, dobar dan dragi moji. Idemo da kupimo neko meso za roštilj, idemo da kupimo za pljeskavice, one lepinje i svašta nešto. I idemo na doručak. Tako da, to su planovi za danas. Ljudi, da se javim, gospođica je ovde, ovo je muževa jakna, pošto on obično kada izlazi, pošao je po mesto, kada izlazi on uzme jednu tanku jaknu i uzme jednu debelu i onda zavisi od vremena kako je u gradu, zato što ovde skroz kao prođe, sad ćete vidjeti, dok je kod nas zavejano sve u snegu, tako da skroz drugačim sam ne spala, previše mi diri guza. Znači, vreme ovde, evo kako je, skroz kao proleće, bukvalno, koliko ima stepeni, ne vidim, never mind. Uglavnom, guza mi viri, tako da ću morati malo da se preparkujem. Ne znam koliko će stvari mužestiti, ali tamo je i čekamo ga već 7 minuta i ne znam gde je. Sada, ne vidim, cvet. Mislim, tamo jeste mesto, burger i tipa. Tako da čekamo. Posle toga idemo ovde do Laurete koji ima dadilju, tako da idemo malo da uživamo. Nas dvoje, gospođica će kod dadilje. Molim. Inače, što se tiče piercinga, ljudi, ja sam prezadovoljna, čekajte da vidite. Pošto vam nisam ni pokazivala, evo kako izgleda. Kako izgleda piercing, mislim da ste sve vidjeli, ide gospodin muž. I hoću da kažem da nije ništa bolalo i ja sam presrećena, bukvalno presrećena. Evo ga muž. Nove patike, ide. Mi smo kao i uvek za našim stolom, Sofija je tamo. Moja noga je ovdje, vidite mi patikicu. I muže li joj patike, sačekajte da vidimo što patike.
Možda mi kaže prestane glupošću, ali ne. Eto kako da prevožu na srpski zvuči njočin. Nježna, ja ti bi skrila. Ko šta pije? Mjelica pije naravno okrpićeno sa karamelom i siru. A muž? Vino. U koliko sati u 12, ovo je 1 ujutro. Ljudi moji, spremamo se, idemo kući, lepo smo ručkali, pričali malo i to bi bilo to.